Dobar dan, moje ime je Matija Lazarević. Upravo se nalazimo u osnovnoj školi Dragiša Luković-Španac u Kragujevcu. Sada ćemo razgovarati sa učenicima i nastavnicima osnovne škole Natalija Nana Nedeljković, koji su došli da posjete našu školu zbog interesovanja za projekat Đak Reporter. Odakle interesovanje vas i vaše škole za projekat Đak Reporter? Osnovna škola Natalija Nana Nedeljković iz Grošnice je škola koja pre svega ima dugu istoriju i tradiciju kada je u pitanju školski sport. I onda smo pomislili negde da bi bilo u redu da svi ti naši rezultati budu vidljivi. Posredstvom društvenih mreža primetili smo da ste vi vrlo aktivni na tom polju. Uzgleda smo dobili saznanje da ste praktično jedina osnovna škola koja je uključena u ovaj projekat i pomislili da postoji prostora da se i mi uključimo i da budemo vidljivi. Hvala. Koliko dugo postoji novinarska sekcija u vašoj školi? Ovako, ja prvo moram da kažem da sam u isto vreme bila oduševljena i uplašena direktorkinom idejom da budem rukovodilac novinarske sekcije. Naročito mi je pažnju privukla mogućnost da u prvi plan istaknemo školski sport, a nastavnik fizičkog koji je postigao sjajne rezultate je moj otac, pa sam na ovaj način želela njemu da odam zahvalnost. Možda 2 meseca funkcioniše novinarska sekcija, nekih pripremljenih priloga imamo, još ništa nije poslato, ali se nadamo da će bar neka od priča biti u martovskom broju objavljena. Hvala. U kojim oblastima je vaša škola ostvarila najbolje rezultate? U fudbalu, odbojci i atletici najviše. Hvala. Odakle potiče tvoja želja za bavljenje novinarskim poslom? Pa ja volim da pišem poeziju i zbog toga sam želela da probam da učestvujem u novinarstvu. Hvala. Da li postoji neki sportista koji je pohađao vašu školu? Da, to je Filip Kostić. Može mi nešto reći o njemu? On je išao u osnovnu školu Natalija Nana Nedeljković, on je profesionalni fudbaler, igra za reprezentaciju Srbije i igra u Nemačkoj za fudbalski klub Hamburg. U redu, hvala svima, želim vam mnogo uspeha u projektu Đak Reporter. Za školski sport Srbije, Matija Lazarević.